bio dobar timing da ne znam, napravim macu informaciju ili da napravim tati dnevnik i tako dalje. Ovaj, ima tu i tog faktora sreće što bi rekli ovi sportski treneri i svi ostali. To mi je zapravo i jedini postulat kada zapošljavam ljudi. Kažem, samo ne smije da bude neke pasivne agresije i problema jer nismo neprijatelji. A ovo je ljudima interesantno, ljudi će na ovome, što se kaže, da zaustave palac i da kažu ček da vidim šta je ovaj napisao i da nastave dalje. I to je zapravo put do uspeha. Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas Strahinja Ćalović. Ako imate društvene mreže i ako pratite sport, ovaj momak vas je sigurno nasmejao mnogo puta, a ako ste generacija 94, 93, 92, 95, 96 i tako dalje i u srednjoj školi ste sigurno imali barem jednu grupu u kojoj smo svi pričali kao AC informacija, o tome ćemo mnogo kasnije pričati, ali mnogo mi je drago, mislim da sam uzbuđeni, ne znam da li ovo sve da kažem, ali uzbuđeni sam da upoznam AC informaciju iza, nego kada bih stvarno bio video pravog ACU. Ne znam šta si uradio, uzeo si čoveku identitet iz nekog razloga koji ćeš mi objasniti, ali neću da pričamo o tome sada, znam da o tome pričaš non stop. Jedna nepravda se dogodila kada si ti u pitanju, ne znam koliko si svestan toga. Sjećaš se kad smo pričali malo pre o dugim pitanjima? Da. Pazi sad ovo. Dobro si pazi počeo. Pazi sad ovo. Da. Zašto ti ne vodiš Euroviziju? Niko se još nije setio da bi mogao muški voditelj to da odradi kako treba. Uvijek su dame vodeće to, znaš. Kod nas je u kući smanjen TV i prati se story. Znaš, to je jedini razlog zašto mi pratimo Euroviziju. E pa hvala, ja sam hteo, imao sam čak i dobre predloge, jednog kolege Nikole da radim neki live, međutim odustao sam jer sam imao dosta problema sa zubarom, pa rekao otko znam kako će to zvuči u live-u, ali za sad ove godine story, pa do godine biće bolje. Bože zdravlje, da sve bude kako treba i da te mi čujemo na TV-u, znači kod nas u kući je bukvalno kako ide pesma i onda ja samo ono osvežavam feed na Instagramu da mi izađe ponovo tvoj story da im šta se dešava, znaš. I dopalo mi se što si našao onog lika iz Policijske akademije, to... Da, to mi je bila, samo nisam dobro uslikao ekran, ali inače sličnost je stvarno zapanjujuća. Dobro mi došao u podcast. Hvala, bolje te našao. Kaži mi prvo kako si, da krenemo od toga, ali stvarno ono pravo kako si. Dobro sam, ovo sad zvuči vjerojatno kao kliše, ali ono proleće je, tako da ne osjećam prolećni umor. Osjećam se odlično zato što imamo puno posla, ide lepše vreme, meni stvarno, da li se to sad zove meteoropata ili neki drugi pata, ne znam, ali čim je lepše vreme, lakše mi je da ustajem, lakše mi je da radim, lakše mi je čak da budem i u kući, što je ljudima čudno kada je lepo vreme i da opet, kažem, radim, tako da se osjećam sjajno, hvala na pitanje. Dobro, ti radiš od kuće već duži niz godina. Pa da, mislim da sam poslednji put radio u nekoj kancelariji pre 6-7 godina, tako da sam ja sam bio u COVID-u i mnogo pre COVID-a. Reci mi, prednosti, kao dotakli smo se kancelarije i toga, ja radim isto od kuće, kao što... Da, očigledno. Si primetio. I nadao sam se da studio nije u tuđoj kući. Da nismo ono se ušunjali. Ali koliko ti je teško da napraviš razliku između, sad sam prestao da radim, zato što si stalno kod kuće. Kako prešaltaš mozak da kažeš, ok, sad ne razmišljam o poslu? To je tema, znaš kako, kada je nastao COVID, onda su ovi ljudi koji se bave, ne znam, virusima, zarazama, infekcijama i tako dalje, postali odjednom bitni. E isto tako kad je nastao COVID, tako je moj sistem rada postao bitan i onda mi ljudi često pitaju kako, čoveče, o čemu se tu radi. I ja sam onda odgovarajući na ta pitanja došao do neka dva zaključka. Jedan zaključak je da nemate neradno vreme, e sad to ne mora da važi za sve poslove. Ako ste, ne znam, u IT sektoru i tako dalje, ako imate neki timski rad i slično, onda verovatno da zavisite i od drugih i da verovatno postoji neki od doba dana kada radite, neko kada ne radite. Međutim, moj posao je takav da se stalno radi, stalno ima nešto da se dogodi i dobro i loše i van radnog vremena, tako da ja kažem, ja u principu nemam neradno vreme, tako da je moja situacija malo specifična, zbog digitala, zbog mreža, zbog, mislim, od pada servera do promene vesti, do, eto, pomenuli smo ACU informaciju, dobije se jedna vest, ispostavi se da nije tačna, evo skoro smo imali najpoznatijeg fudbalskog menadžera na svetu, Mina Raiolu, za kojeg je objavljeno da je preminuo, pa posle
dva sata da nije i to su preneli svi svjetski mediji i onda kad ste vi nešto objavili to uvuče i neke posljedice, nikad niste mirni skroz, pa sam ja onda morao da se ispravim kao i ovi od kojih sam to preneo. Znači jedna stvar je što nema neradnog vremena, a druga stvar koju savjetujem svima koji rade od kuće je da posebno sa malom decom koja tu trče i skaču oko vas, po vama i tako dalje, mnogo je bolja varijanta da svaki put kada imate dobru koncentraciju da to maksimalno iskoristite. Zato što nećete moći da radite kao na poslu, sad ne ulazim u to kako ko radi u kancelariji, da li ide na 14 push pauza ili tri puta ruča ili kako već, ili je baš efikasan kada je na poslu, ali generalno kod kuće imate veće oscilacije, veće periode kada ne možete baš ništa da uradite i veće periode kada radite intenzivno i kada vas tih možda čak ne više od sat, dva intenzivnog rada zamori kao cijel jedan radni dan. Ali to znači da ste bili potpuno u fokusu i tako dalje. Tako da koristite te, kada imate vetar u leđa koristite ga i tako ćete najlakše da radite od kuće i oprostite se od tog nekog ujednačenog ritma gde vi sad radite, ne znam, 6, 7, 8, 10 sati nekim sličnim tempom, bar ja tako ne mogu, a čini mi se ljudi oko mene. Ma da, ali naš, dovodi se u pitanje, to sam negde pročitao, da kao kad radiš 8 sati u kancelariji je neproduktivno zato što ti moraš da ispuniš tih 8 sati, a generalno većina poslova, ne generalizujem, ali većina poslova je, može da se završi i za 4 do 5 sati aktivnog rada, i dokaz za to je ono ako moraš da izađeš ranije tog dana da odeš na slavu, da završiš nešto, šta god, mislim to se kod nas dešava, to je dobar dan, ne svaki dan, ali možeš da tražiš, ti završiš čak i pre tih 5 sati koliko si planirao da ostaneš, samo zato što si fokusiran i završavaš to. E to je ono što kod kuće možeš da uradiš, ali ne znam, mislim, ajde, ovo je kao drugačija neka vrsta posla, u smislu ja razgovaram sa ljudima, pa fokus mi je dok si tu, naravno da ću da pričam sa tobom, ali mnogo je nezgodno napraviti razliku, sad sam stao, znači jer uvek može nešto dodatno da se završi, uvek još samo nešto da uradim, i to onda se pretvori u agoniju. Gde... Super si pomenuo to osmočasovno radno vreme, jer je to jedna tema o kojoj ja često davim ljude, i baš pričam o tome da osim ako niste u nekom uslužnom sektoru, u smislu ste u call centru i da vaša smena traje od 8 do 4, vi jednostavno većinu poslova danas ne možete da uklopite u 8 sati. Neki prekratko traju, a neki opet predugo traju da biste vi mogli da stvarno to spakujete u 8 sati. Naprimjer, evo, opet kažem, posao social media menadžera i tako dalje. Ja sam svoju firmu postavio tako da svi radimo daljinski. Pola ekipe je u Kragujevcu, pola ekipe je u Beogradu i ja njih nikada ne proveravam sad kao neki zli šef kada, gde su, šta su, da li su otišli, ne znam, opet kažem, do zubara ili ili na slavu i tako dalje, ali opet od njih podrazumijem da će verovatno nešto popodne ako iskrsne da reaguje, jer jednostavno takav je posao. I evo, baš taj posao kojim se ja konkretno bavim je takav da ti ne možeš da ga upakaš u 8 sati, niti ima smisla. Niti ima smisla da, ajde primjera radi da bi možda i publici bilo, da kažem, jasnije, ako brand svakog dana objavljuje nešto u 9 ujutru, a vi nikad tad niste pri telefonu, računaru i tako dalje, taj brand gubi vas kao korisnika, jer je mnogo manja šansa da će uveče da mu iskoči to što ste vi objavili. Tako da kažem, to podrazumeva neku vremensku razuđenost i samim tim ta priča od posla od 8 sati je više, bar po mom mišljenju, za većinu stvari odavno nema smisla. Ajde, mislim, nisam planirao da okrenemo odmah o tome čime se baviš, ali ajde ukratko samo šta radiš s obzirom... Pa, ti si već u uvodu rekao otprilike šta radim, ali to je samo jedan deo mog posla. Ja imam neka tri segmenta kojima se bavim, svi su vezani za digitalni marketing. Svi su jako slični, a opet jako različiti. Najviše ljudi me zna po onome što mi je možda, da kažem, i na trećem mestu čak, to su stranice koje vodim. Konkretno AC Informacija kao najpopularniji sportski blog u Srbiji, verovatno i šire, sa Facebook, kaže, preko 300.000 korisnika zajedno na Facebooku i na Instagramu, jer je tamo, da kažem, stariji bio na Facebooku pa i na Twitteru. I Tati dnevnik kao blog koji prati preko 100.000 ljudi koji se bavi mojom porodicom, odnosno pre svega decom i koji sad već uskoro, evo, puni 3 godine. Tako da kažem, ljudi me uglavnom znaju po tome, međutim, to je jedan deo onoga što radim i normalno da me ljudi po tome znaju jer to prati najveći broj ljudi, neki snimci imaju i po milion pregleda i slično. Meni je primarno da vodim klijente na društvenim mrežama, odnosno brendove, biznise, pa i pojedince sve češće u poslednje vreme. To je nešto čime se bavim sada već od 2011. godine, znači, evo,
prešao sam prvu deceniju, još malo poće srebrni sad da postane zlatan. Ovaj, tako da kažem, time se bavim jako dugo i to je ono što radim. Naravno, kao i svi, počeo sam, pošto je to bila nova industrija, počeo sam kao freelancer, onda u jednom trenutku kad se nakupi mnogo posla, onda shvatite da to treba da se, da ta firma postane nešto što je zapravo tim ljudi, da više ne možete sami, niti treba da radite sami. Tako da to mi je primarno. Sekundarno mi je to što držim edukacije iz oblasti digitala, baš zbog tog svog iskustva, to radim već 5-6 godina, imam svoj online kurs baš o marketingu na mrežama, imam kurs o tome kako postati influencer, ali držim često i edukacije tipa za NVO sektor, za firme, za pojedince, ono, obišao sam, što se kaže, Srbiju uzduž i popreko, kao da nastupam, ovaj, ali zaista, ono, samo kad se setim da sam išao od Subotice, pa ne znam, do Prijepolja, pa do Vranja i Leskovca, držim edukacije, stvarno jesam obišao manje više celu zemlju i ovaj, to je nešto sekundarno što radim i ovaj, jako mi je lep taj deo posla zato što upoznajem mnogo ljudi i kao što rekoh, na trećem mjestu su ove stranice koje onako spolja deluju kao najglamurozniji posao, ali i to ima neke svoje naravno prednosti i mane. Eto, to su ta tri segmenta kojima se bavim. Volim to što radim, pa mi to dosta olakšava ceo proces. Ja baš, pošto često pričam sa studentima, često me fakulteti zovu da pričam, čisto da im to bude malo jasnije kako i šta radim, često im kažem, ja kad sam upisao faks, moj posao nije ni postojao. I to je rečenica koju često ponavljam, zato što to je njima neka motivacija da možda krenu nešto što vole, pa ako se pokaže kao profitabilno, da nastave tim putem. Tako da, eto, to je to. Krenuli smo ozbiljno, krenuli smo o poslovima, ostajemo tu još uvijek, ono, gorim da te pitam sve za stranicu, ali kako ti se zove agencija? Organic Media. To je bio neki moj kao koncept zato što sam sve radio organski, sad to više nije moguće tek tako zbog, jel te, dešavanja na mrežama i kako to se već dešava sa plaćenim sadržajem i tako dalje, ali kažem, to je bio neki naziv, ali ću uskoro da je rebrendiram. Jel da, pa dobro, kad se Facebook rebrendirao, možete i vi. Pa mislim da, nama je to manji posao. Kaži mi, ja zapravo nisam znao mislim, nisam znao ni ko stoji iza te informacije, onda kasnije ti si to ispričao, podelio i nisam znao uopšte da imaš i agenciju i da to toliko dugo radi i onda si radio za, jedan od klijenata ti je bio moj dobar drugar Luka Panić, znaš kako vam pričam, i onda mi on rekao kao, e pa kao, ja sam bilo, taj lik vodi, znaš, nisam mogao tek tako da povežem priču, jer si bio ono neka vrsta Batmana, znaš, ono, niko preko dana agencija, a onda preko noći, znaš, komentarisanje utakmica, najava svetskog prvenstva, pa kako, znaš, ono, ne znam, da li si ti, ajde, pitat ću to posle zacu, radio si sa ozbiljnim brendovima, kada se uđe kod tebe na sajt, osim što ti je onako originalna fora sa onim telefonom i sve, tu stvarno stoje onako ozbiljna imena tu. Pa da, na to sam ponosan, naravno to je cilj kada radite u marketingu i kada se bavite marketingom, da radite sa najvećim brendovima i u principu mislim da mi nije ostao skoro niko s kim bih radio, možda, ne znam, ne pada mi na pamet, u principu svi koji su u Srbiji, koji su veliki, radio sam sa njima bar nešto, da li je to bio deo njihovih mreža, da li je to bio neki influencerski angažman i tako dalje, neki, ali kažem, ambasadorski projekat u tom smislu, ali zaista sve što stoji na sajtu sa svima sam radio ili i dalje radim, ima tu još mnogo toga, ali eto, kao što si rekao, zbog prirode sajta, tu je ono, 15-ak brendova, i opet kažem, na to sam ponosan i sutra kada bih možda i promenio biznis, odnosno kada bih se bavio nečim potpuno drugim, mislim da ću imati deci da pričamo o čemu, o nekim zanimljivim iskustvima, o tim velikim korporacijama, pa i malim, kako to funkcioniše, kako ljudi zarađuju, od čega sve može da se zapravo zarađuje, što ljudi, opet kažem, često zanemare, tako da radio sam sa mnogo njih, ne bih sad da izdvajam nikoga posebno, ali recimo mi je bilo interesantno kada sam radio sa IKEA-om u više navrata, zato što je ta saradnja počela tako što sam ja išao po IKEA i nešto sam se zezao i snimao neke snimke koji su postali viralni, isto su bili neki story gde sam se ja šalio na njihov račun i na to kako oni nazivaju te svoje proizvode i tako dalje, i oni su to prepoznali i onda mi je to bio, što bi se reklo, dream job, jer kao iz nečeg
potpuno zabavnog proističe nešto što je i poslovno i ozbiljno, a opet zadržava taj zabavni format. Tako da, eto, ne znam da li mi stoje na sajtu, verovatno da, ali ali sad više ni ne znam, ali to mi je recimo jedna jako interesantna saradnja bila u više navrata. Pa ne, ušao si kod nas, ovde sve, neke stvari su iz IKE, ti znaš imena, da, sve, da. Mislim, prosto... To je žena više kriva nego saradnja, da. Kaži mi, kakva je razlika, evo sad si spomenuo IKEA kao svetski brend i kao neko ko postavlja standarde marketinga, modernog marketinga danas, mislim možda su to, jel ima moderni marketing u stvari, možda to se kaže ili u suštini možda je neka osnova ista? Pa osnova je uvek ista, osnova je uvek ista jer se vi na kraju uvek obraćate ljudima i to je ona što to je neka analogija koju ja često na tim edukacijama pokušavam da prikažem ljudima da taj, recimo kad pričamo o digitalu i o kopiju, recimo, dobar kopij je bio dobar i pre 150 godina i sad. I sad, da li to piše na vašem telefonu ili na banderi pored vaše kuće, nije ni bitno, mislim, u principu vi... U svakom slučaju, to je ono što privuče čoveka. Mi se stalno ljudima obraćamo i to je zapravo marketing, bar iz mog ugla. Čak i do pomera te granice, pošto si rekao kao društvene mreže, ali ono što je meni zanimljivo, sad što si rekao, da si se šalio na njihov račun, zapravo se dobar izraz, a da su oni to prepoznali kao priliku za saradnju. Da. Da li tako i naši brendovi, u smislu neki manji brendovi koji ne posluju na svetskom nivou, a... Mislim, kad napraviš neku foricu, da li je... Imao sam lepa iskustva u smislu da su, ne znam, slali, sad to možda zvuči malo banalno, ali vrlo često su slali neke pakete i slično na osnovu, evo čak i ja radim sa, evo recimo jedan od mojih klijenata su polovni automobili, na što sam onako prilično ponosan zato što mislim koji muškarac ne voli polovne automobile, pa i žena u velikoj meri, ali svi živimo na sajtu i sa njima sarađujem već skoro 2 godine i baš skoro smo imali situaciju, neko negde je vidio da je neka devojka objavila neki šaljiv story vezan za polovne automobile i oni su odmah rekli kontaktirajte da je nešto pošaljamo. Tako da ima toga i kod nas i opet polovni su na jednoj visokoj razini sada kao i cijela Infostud grupa, ali i onda mogu sebi da dozvole, da tako kažem, da budu otvoreni u komunikaciji i da prave neke zanimljive kampanje, a jedna je baš sad u toku, to smijem da kažem jer neće podcast da izađe dok se ne otkrije o čemu se radi, tako da kažem, eto, imamo dobre primere i kod nas. To je strava, mislim, ja sam baš planirao sve da te pitam, s obzirom da sam vidio sa kojim sve brendovim radiš, kakva je saradnja kod nas sa brendovima, koliko su spremni da isprobaju neke nove stvari, koliko su spremni da veruju u malo pre si spomenuo ambasadore, to više nije ono sad ću da ti platim da ti izreklamiraš nešto, nego prosto neke moje vrednosti hoću da povežem sa vrednostima tog ambasadora ili influencera. Tako je, ima toga sve više kod nas i to mi se posebno dopada, ne znam, skoro kampanja koja je meni zapala za oko je skoro bila ona Jumbova koja hoće da radi za Kikiriki i koliko sam primetio, mislim, nije to sad nešto javno komunicirano, ali vidio sam da ih je Negujmo Srpski dosta podržao i mislim da je to jedna prava kombinacija gde jedan influencer, odnosno grupa ljudi koja to vodi, je u saradnji sa tom generalno sjajnom kampanjom napravila nešto što je onako prilično viralno i cool i mislim da se sve više otvara tržište kod nas za takve stvari i taj ambasadorski deo koji već par puta pominjamo, jednostavno brendovi imaju budžete i spremni su, posebno ti veći, da kažu, evo ti novac, ti smisli, ti si dobar u tome, to je tvoj posao, jer ja se sećam svojih početaka, tipa radio sam Mundial 2014. baš preko AC informacije, bila neka aktivacija za jedan brand piva, čini mi se, gde mi je agencija napisala kopi i ja sam taj kopi stavio i niko nije reagovao, mislim, to je van Instagrama, to je Facebook bio u pitanju, i onda sam ja rekao, ok, mogu sad ja da pišem za svoju stranicu, imali smo pet dogovorenih objava i onda je to bilo mnogo bolje posle kad sam ja to pisao, ali je poenta da se otvara polako tržište, ali ću sada reći nešto što je vjerojatno i u podcastu ovdje rečeno puno puta, a to je da se kod nas marketing posmatra kao trošak i to smo dosta osjetili baš tokom korone, mislim konkretno moja firma ne, jer smo se mi i proširili, ali sam primetio da je dosta brendova, recimo dizajneri spoljni sa kojima sarađujem, su imali dosta problema tih poslovno-financijskih, jer su odjednom svi ukinuli sve, ok, ne trebaju mi flyeri, nisu mi potrebni meni, nije mi potrebna reklama, nisu mi potrebne mreže itd. Opet kažem, mi smo se s druge strane proširili, su neki veliki brendovi shvatili odmah da moraju da pojačaju mreže, ali eto kažem, manji brendovi su odmah to sasekli i nadam se
da to da se promeni u narednih 10 godina. Ili dok ne bude kasno, dok jednostavno mreže ne porastu toliko da ono, ko se nije priključio više ni ne može da se priključi. Misliš da će da dođe do toga, tog baš perioda kad je kasno? U smislu da... mislim, ja sam kao razmišljao kad smo mi pokretali podcast, da. Nije bio podcast jak u Srbiji u tom trenutku. U početku sam pričao da je bilo par podcasta, sad znam da ih je bilo oko 20-ak, ali nisu bili popularni, nisu bili slušani u toj meri u kojoj su danas slušani, da tako kažem. Pošto ružno zvuči kao nisu bili popularni. Ali baš kad smo mi pokretali, ja sam se isto pitao kao da li je sad ovo, da li je kasno uopšte da uđeš u YouTube priču, da, za podcast mi je bilo jasno da je novo, ali kao da se sad pokazujemo nešto na YouTube-u, da li ovo. I ispostavilo se zapravo da je bilo ono savršen timing, da smo pokrenuli podcast na YouTube-u 5 godina ranije, niko ne bi slušao, ljudi nisu ni imali naviku slušanja dužeg formata, znaš. Čak i kad smo pokrenuli emisiju, meni su stizali ono i komentari i poruke od meni, mojih bliskih prijatelja koji rade na televiziji, koji su mi rekli, skrati na 20 minuta kao neke ona tamo emisije, u smislu niko neće slušati to sat vremena, evo sada mi imamo formate od 2,5 sata. Da, pa moje ovo mišljenje se pre svega odnosilo na to, ok, vi ste imali dobar tajming, tajming je bio dobar jer to uglavnom zavisi od spoljnih faktora, kao što je meni bio dobar tajming da ne znam, napravim Macu informaciju ili da napravim tati dnevnik i tako dalje, ima tu i tog faktora sreće što bi rekli ovi sportski treneri i svi ostali, ali je poenta da, ovo kada kažem kada bude kasno, mislim na to da u principu oglašavanje na ovim glavnim mrežama, Facebooku, Instagramu i tako dalje, poskupljuje nekih 10-15% godišnje. I tih 10 evra koje ste ulagali 2011. Sada vredi 1 evro ili pola. Mislim, samo stavite eksponencijalno, pomnožite svake godine sa po 10-15% dodatnih i shvatit ćete koliko to zapravo košta. I onda u jednom trenutku se plašim da, to je neko moje predviđanje, da manji brendovi možda ni neće moći da uđu na mreže tek tako, kao što ranije nisu mogli da uđu na televiziju. Bar na one velike koje nisu lokalnog tipa i tako dalje. To je jedan faktor koji meni deluje kao jedno ukrupnjavanje, a drugi faktor je taj što jednostavno sve više mreže su sve razuđenije i jednostavno sad svi već imamo svoju omiljenu mrežu. Nekom je to Instagram, neko je ostao na Facebooku, neko je na TikToku, neko je, ne znam, možda i na Snapchatu i tako dalje, neko je naravno na Twitteru i tako dalje. Ja koristim većinu tih mreža i nisam baš neki reprezent sad koja mi je omiljena, ali je poenta u tome da kada se ljudi razude, možda više nećemo imati ovako dominantne mreže i onda ćemo verovatno morati da se odlučimo na kojoj ćemo da nastupamo, a opet će to biti dosta skuplje nego sada. I možda neće biti baš naša ciljna grupa ako imamo neki specifičan biznis i tako dalje. Tako da kažem, mislim da generalno sa marketingom treba početi što pre, jer što pre uhvatite talas, lakše će vam biti posle kada se to bude promenilo. Kao što se sad promenilo. Ja kažem, ranije je bilo, bukvalno je bila fraza, jel hoćeš ti da nam kačeš stvari na Facebook, a sada jel hoćete vi da nam vodite društvene mreže. Znači, sam upit se promenio, jer više nije to Facebook, to su mreže. LinkedIn je sada veoma bitan za brdo biznisa. Pre se nije pominjao uopšte, da ne pričamo o TikToku koji, eto ja to na edukacijama stalno pričam, znači vi ste recimo na Facebooku da postavite neki status, dovoljno je bilo da nešto iskucate, je li tako? Par slova, to je status. Potom ste na Instagram, kada još nisu bili story, ajde, morali ste da imate neku fotografiju uz vašu objavu, jer ako nemate fotografiju vi ne možete ništa da objavite, je li tako? A onda smo došli do TikToka gde vi morate da imate video da biste nešto objavili, nije dovoljna fotografija, nije dovoljna ni 5 fotografija, to će biti neki slideshow koji niko neće da pogleda, mislim imaće 3 pregleda na kraju. Tako da kažem, sve je kompleksnije i to naravno povećava i vreme i trud i u krajnjoj liniji troškove, tako da ja kažem, zato je bitno da se svi koji žele da se uključe što pre, mislim ako do sada nisu shvatili, trebalo bi onda što je možda pre. Već kasno, da, znaš. Da. Zašto misliš da je, malo pre si spomenuo da se kod nas na marketing i na oglašavanje gleda kao na trošak? Da li misliš da je to, pričali smo malo pre o pojavi edukatora koji i ljudi koji se predstavljaju kao da su menadžeri društvenih mreža zapravo nemaju toliko iskustva. Da li mislite da zbog toga što nisu imali rezultate pa su ljudi prosto ovo ne pije vodu ili je neki drugi problem kod nas? Pa, tu ima par stvari. Za početak naša, bar mi se čini poslovna filozofija, jeste da smanjimo troškova, ne da povećamo prihode. I opet kažem, nije to ništa novo što ja pričam, ali se jako često dešava da eto, seku se troškovi i onda se u okviru tog postojećeg budžeta nešto planira ili opet dodatno seče i tako dalje. A opet ja imam tu filozofiju da ako vi zarađujete dovoljno, vi onda ne morate da se
odričete određenih stvari. Takođe, ono što je marketing specifičan i zašto je on, da kažem, zanimljiv i običnom čoveku, zašto je, ne znam, pre kad se održavala noć reklamoždara, ne dođu ljudi iz marketinga, nego dođu ljudi da gledaju reklame i tako dalje. Zanimljiv je zato što se igra sa našom psihom i zanimljiv je zato što on je zapravo spona između onoga kako mi sebe vidimo i onoga kako nas potencijalni kupci, korisnici, kako god ih nazovem, potrošači, vide. I to je veliki problem. Zašto? Zato što mi kada napravimo nešto, sad ja ako proizvodim ove stolove, ja napravim ovaj sto, ja mislim da je to baš dobar sto, jer znam koliko sam truda uložio u njega. A ti ne znaš ako treba da ga kupiš od mene, to treba da ti prezentujem na neki način. I to je opet, kažem, ta ljudska psihologija koja ima jednostavno problem da vi se odvojite od svog proizvoda i da shvatite da on ljudima vredi nula, dok ga vi ne prezentujete. Sad koliko vredi, naravno, zato jeli, ova majica sa ovim znakom vredi malo više nego majica sa nekim drugim znakom, a sa nekim trećim znakom vredi 40 puta više nego ova moja majica, iako je materijal isti i proizvodni proces i tako dalje. Ali ajde sad da ne ulazimo u taj high-end branding, da pričamo generalno o marketingu, znači vama je potrebno da se pozicionirate kako treba. I to je jako bitno. I sad navešću sad jedan banalan primjer koji mi se desio dok sam dolazio ovde. Pošto sam ukucao na mapi, na Google-u, na navigaciji kako da dođem, i u jednom trenutku između mene i odredišta stoji samo neka pogrebna oprema. A danas je, ako smijem to da kažem, petak 13. I ja rekoh, da. I danas da, stvarno jeste petak 13. Jeste. I sticajem okolnosti, ja razmišljam, ok, nadam se da ovo nije nikakav znak, kao prvo. A kao drugo, ja kad sam prošao kolima pored tog lokala, ja sam ga primetio. Znači, taj neko iz pogrebne opreme se potrudio da to postavi na Google i da bude vidljiv. I eto, to je već jedan delić marketinga, a taj delić može biti jako veliki deo. Sjećam se kad sam, evo još jedan primjer, kad sam nabavljao, recimo, kad smo opremali stan, pa je supruga htjela neku sudoperu koju sam jedva našao negde u okolini Beograda, i pričao sam s jednim starim čovjekom koji sad ima neku svoju priču, izbjeglice iz Hrvatske i tako dalje, bavi se tim stvarima vezanim za kupatilo, kuhinju i tako dalje, generalno to oko vodovoda, i on kaže, pa ja ulažem, neki momci mi vode nalog na Google-u, ja ulažem oko 150-200 evra mesečno i oni mi imaju, donose mi prihod od 300-400 hiljada dinara mesečno. I ja kažem, super. On kaže, ti se time baviš, jer bi ti mogao bolje. Ja kažem, iskreno, ja ne mogu bolje od toga. Mislim, svaka čast, držite se njih i to je to, ne znam ko su, ali hoću da kažem, eto, to su samo neki, onako, baš praktični primjeri šta znači marketing. I vi kada uđete kod tog čovjeka, ta radnja je spolja, nije nešto ugledna, ima neke velike rešetke i tako dalje, ali vi kada uđete kod njega, vi shvatite da on ima šta god poželite, jer je dobar trgovac. A marketing je taj koji mu donosi zapravo rezultat. Tako da kažem, treba nam više takvih priča, jer jedino to može da promeni svijest dugoročno. Ti sve vreme sad pričaš o marketingu, a ja sam završio bankarstvo, pa onda mi master bio vezan baš za marketing. Ja isto nisam završio bankarstvo. Ne, hoće ti kažem, bio sam, pri kraju sam. Ovde je nekako bilo sa pojavom društvenih mreža, marketing je oglašavanje, a marketing je ono toliko kompleksniji pojam, gde si sad upravo rekao da tebi vredi ovaj sto mnogo, ali ja koji ga prvi put vidim, znaš, ono da mi očinu i pokloniš, ako mi ne treba, neću. A ako mi ga predstaviš na pravi način i ako mi ne treba, kupit ću ga. Tako je. Znaš, razlika između marketinga i oglašavanja u tom smislu. Tako je. Pa tako je, to je problem. Mislim, oglašavanje je sve bitnije u tom smislu, zato što jednostavno sve su kompleksniji algoritmi, sve kompleksnije funkcioniše oglašavanje na mrežama i tako dalje. S jedne strane imamo neke zakonske regulative koje štite prava korisnika, s druge strane ti alati koji prate korisnike po raznim sajtovima su sve napredniji, i onda je to jedna trka. Kao ono, kao otprilike studenti koji žele da prepisuju na ispitu, pa imaju one bubice, pa onda fakultet nabavi one ometače bubica, pa onda oni nabave bolje bubice. E, isto tako je sada Facebook, Apple, korisnici, da li nas prisluškuju, ne prisluškuju, šta se tu dešava i tako dalje. Tako da kažem, to je jedan interesantan koncept i jedna velika trka, a opet značaj oglašavanja sve više raste. Sve više raste. Mislim, ja eto kažem, mi smo u početku kad sam bio freelancer, mi smo klijente vodili bez ikakvog budžeta, eto, organic medija i ostalo što sam pomenuo, a sada se podrazumeva. Sada ja kada pravim ponudu, ja kažem, cena koštanja je usluga,
plus budžet. I to je to. Jedno, neodvojivo je jedno od drugog. Tako da kažem, malo pre si ti u onom pitanju pomenuo i ljude koji ja tu prezentuju i sebe kao eksperti i tako dalje. Mnogo je biznisa na mrežama, mnogo je ljudi koji se time bave na sjajne načine. Neki su odlučili da sebi urade bolji marketing, što ja opet s jedne strane podržavam, s druge strane ne podržavam, da, jer nekad nije ni etički da nešto kažete, da, to, da, da vi recimo napišete evo kako najlakše doći do 1000 pratilaca da ih vi imate 200. To je malo problematično kad vidite to na Instagramu i tako dalje, a ja sam u toj ciljnoj grupi jer pratim sve te blogove, pa mi onda to i iskače i često sam u fazonu kao, ok, ajde krenite od sebe, okay, može fake it ili make it, ali kad se namnoži mnogo, onda će tržište da izgubi poverenje u sam vid marketinga na društvenim mrežama. Tako da to vidim kao neki potencijalni problem. Da, što se i dešava, baš si to lepo rekao za te profile, obećava ti nešto, a nema on. Da. Meni je to onako rizično malo, ali imaš ljudi koji poveruju, koji kažu, super, ajde, nauči me kako. Da. Pa, znaš šta, ljudi su jednostavno, živimo u brzom vremenu i hranimo se lako i problem je što vi ne možete mnogo da se posvetite nekim temama. Vi ako hoćete sad, ne znam, da se bavite, evo, kriptovalute su popularne i slično, vi morate posvetiti tome dane i dane i mesece, a isto tako ako hoćete društvenim mrežama se posvetite, vi ste sa jedne strane kao korisnik i mislite da znate nešto, onda pređete na ovu drugu stranu, ja kažem, to je strana nas, predatora, koji jurimo ove obične korisnike, i onda shvatite da je to mnogo dublje i mnogo veće i mnogo šire, počev samo od produkcije, sa čim ti konkretno imaš dosta iskustva, pa do plaćenog oglašavanja i svih tehničkih stvari koje mogu da budu problem. Tako da kažem, eto, to je jedna posledica ovog vremena u kojoj ljudi jednostavno i kad kupuju neke vrednije proizvode odlučuju jako, jako brzo. Jer nemaju vremena da se bave odlučenjem, jer neće imati vremena za sebe. Edukacije. Spominjao si da to radiš poslednjih 5-6 godina. Da. Rekao si mi malo pre da si onako savršen timing izabrao da... Yes. Da, ovaj... da pokrenem kurs. Da, pa znaš kako. Ja se edukacijama bavim jako dugo, recimo dosta novinara sam obučio jer je dosta njih prešlo iz offline medije u online medije, pa je onda trebalo ih obučiti, ne za novinarski deo, ja se to ne mešam, oni su završavali škole za to, ali za to kako to spakovati sa društvene mreže, da, kako to objaviti na mrežama i tako dalje. I zaduženje jednog novinara su se sad mnogo promenilo, odnosno na ono što je bilo u tom štampanom izdanju i slično, to je prva stvar. Druga stvar, onda sam počeo da radim dosta i sa NVO sektorom i sa pojedinim organizacijama koje su počele da prave svoja marketing odeljenja, i onda sam u jednom trenutku odlučio, ok, do sada radim puno edukacije, hajde napravim nešto u lično ime, odnosno taj kurs, odnosno edukaciju, i krenuo sam, kao što si rekao, u savršeno vreme, u pitanju je februar 2020. godine. U februaru 2020. godine ja držim tri kursa za redom, tri vikenda za redom, i zakazana su još 3 ili 4, međutim tada prvi put u istoriji sveta nastaje lockdown i niko više ne sme nigde da se pomeri i da se okupi, i ja dolazim u situaciju da sam te kurseve prodao, da ljudi jedva čekaju da dođu i da su čuli, jel te, neke pozitivne primere iz da kažem, sa prethodnih edukacija i tako dalje. I onda ja to pomeram, i kao što niko na svetu nije znao koliko će da traje, šta će da se dešava, nadam se da više i ne traje, ja sam to pomerio nedelju, dve, tri, mesec dana, onda sa hotelima gde sam organizovao prostor, pomeram i tako dalje. Na kraju se svelo na to da ja kažem, ok, ja treba da imam i online kurs svakako, i treba, ne znam, prodao sam 100 kurseva, treba to da ponudim ljudima ili da im refundiram, pa ću im dati tu opciju. I onda ja u aprilu pre 2 godine snimim taj kurs kako voditi biznis ili sebe na društvenim mrežama, odnosno, ajde, kurs je najnoviji Facebook i Instagram trendovi je tačan naziv, ali zapravo se bavi time kako da nastupate na tim glavnim i vodećim društvenim mrežama. I taj online kurs mi se pokazao kao jedna od najboljih poteza u karijeri, zato što sam stvarno prodao dosta kurseva, zato što su ljudi bili zadovoljni, zato što im to pruža onu satisfakciju i komfor da mogu da gledaju to kad žele, kako god požele i tako dalje i tako dalje. Naravno, ima i onih koji žele uživo, koji žele da postave neko dodatno pitanje, mada ih ja puštam i mailom da, glupo zvuči, ja kažem ljudima, sve što vas zanima možete me pitati i mailom nakon gledanog kurca, nije nikakav problem, to radim redovno, ali kažem, ima oni koji i dalje odbijaju to i žele da sednu, da zapisuju i da komuniciraju. I onda sam
pored tog kursa, prošle godine napravio, ja svake godine izbacim nešto novo, da li je to novi blog, novi kurs ili tako nešto, ove godine još nisam, ali bit će. Prošle godine sam snimio i kurs kako postati influencer. On ima sličnu tematiku kao ovaj prvi, ali je dosta uži i fokusiranje na to kako da od sebe napravite, odnosno kako da sebe prezentujete kao, da kažem, pojedinca u nekoj oblasti ili generalno pravog influencera koji želi da sarađuje sa brendovima. Taj kurs je dostupan i na Masterbox programu, za koji verujem da mnogi gledaoci ovog podcasta srodno jednostavno znaju, a dostupan je i pojedinačno na mom sajtu, tako da, eto, kažem, to su dve stvari koje radim. I dalje radim edukacije. Prošle godine je to kulminiralo kad sam u jednom trenutku u novembru, a u novembru je, podsjetit ću te, crni petak, što je nama najveći obim posla u godini. A u jednom trenutku sam imao pet organizacija sa kojim radim širom Srbije i to mi je bio najnaporniji mesec u životu, čini mi se. Tako da sam ove godine malo laganiji, neke stvari sam čak i odbio jer jednostavno ne mogu da postignem, ali kao što rekoh, malo pre, edukacije su super jer srećem nove ljude. Već sam dovoljno odvojen od sveta time što radim kod kuće, pa mi to pruža, eto, šansu da mnogi ljudi upoznam i sa mnogima sam nastavio saradnju na razne načine. Od, rekao si da si krenuo kao influencer do toga da sada prosto si u situaciji da moraš da odbiješ neke saradnje. Da. U tom periodu šta je najvažnija stvar koju si naučio kada je u pitanju karijera i poslovanje? Pa najvažnija stvar je da, kako da kažem, dozirate sve ono što radite, ne u smislu koliko ćete energije da pružite, već u smislu da držite do sebe. Dešavalo mi se, ja sam tokom ovih 10 godina, recimo, kako postoji AC informacija, dobio razne ponude da prodam tu stranicu i neke ponude su bile jako dobre. I sad vidim da sam ih prihvatio, pogrešio bih. Takođe sam dobio i neke ponude da reklamiram sve i svašta, čim je tu sport, tu su sad, ne znam, dojave i neke gluposti. Isto su mi ljudi, neću da kažem, nudili basnoslovne pare, ali velike količine novca za jedan post, jedan story, jedan video, ali ja sam to uvek odbio i tako nekako sam uspeo da ostanem dosledan, da jednostavno stojim iza svega što objavim. Nije svaki brend najbolji na svetu, nije svaki proizvod najbolji na svetu, ali ja nikad na kraju krajeva nisam ni rekao, ovo je najbolji proizvod na svetu, već kažem, ovo je dobro ili nije, ili koristim ili ne koristim, a vi odlučite. I stvarno sam imao neke sjajne saradnje gde mi se ljudi bukvalno me jure po mrežama da mi se zahvale što sam im nešto preporučio, kupili su sebi, deci i tako dalje, a bilo je i saradnje gde ljudima se možda to nije potpuno dopalo, ali nikad nisam prešao granicu da stanem iza nečega iza čega ne bih mogao da stanem. Tako da, eto, kažem, s obzirom da sam ja dosta javno eksponiran, pošto, eto, mreže donekle i menjaju i televiziju i sve ostalo, i ljudi nas i porodično sad prepoznaju na ulici i tako dalje, nikad nisam sebe želeo da dovedem u situaciju da mi neko kaže, ti si uradio to i to, ili nije fair što radiš to i to i slično. Znači, takve situacije nisam imao. To je nekad me koštalo, odnosno imao sam taj oportunitetni trošak, što se kaže, što nisam to prihvatao, ali eto, mislim da je to super, jer posebno u marketingu, a i u Srbiji generalno, nismo mi toliko velika zemlja da sad smo svi na različitim stranama. Srećemo se kad tad. I najvažnija stvar mi je da ovako sumiram sve, što sam uvek bio korektan i prema drugima i prema sebi. To je nešto čega se ne odričem, jer eto, opet kažem, ako moj radni vek bude, Bože zdravlja, još jedno 30 godina, ja verujem da ću iste ljude sretati još puno puta i da će oni sretati mene. Šta ti to znaš vezano za doslednost? Zato što nije lako u situaciji, recimo, ne znam, kada ne zarađuješ veliku količinu novca, neko ti ponudi nešto što je možda moraš raditi 3 meseca, da kažeš, neću, zato što meni ono, nije to nešto iza čega ja želim da stanem. Šta te to zadržalo? Pa, zadržala me ta vizija dugovečnosti poslovne. Znači, kao što sam i pomenuo, već na početku karijere u prvih 2-3 godine mi se dešavalo da, mi te znamo, radio si sa ovim, hajde da radiš sa nama. Ja, recimo, te svoje agencijske usluge skoro nikad nisam ni reklamirao. Što je opet greška, jer trebalo je, ali opet sam imao ta dobra iskustva da ljudi kažu, on je korektan, normalan je. Jednom je jedan pametan čovjek rekao za nekog drugog kolegu, s njime nema spoticanja. Tako ja želim da gledam sebe kroz te oči, da sa mnom nema spoticanja, nema sudaranja. Ako nešto radimo, ok, možemo da se ne slažemo i tako dalje, ali nema podmetanja nogu, nema problema, nema nekih žustrih mailova, rasprava, teških reči, pasivne agresije, i to mi je zapravo i jedini postulat kada zapošljavam ljudi. Kažem, samo ne sme da bude neke pasivne agresije i problema, jer nismo neprijatelji. Ili radimo, a ako ti je posao tih čuvenih 8 sati, to ti je trećina života, hteo ili ne. Ako je ta trećina života loša, ti ćeš živjeti loše.
I zato se ja trudim da eto, možda nekad i progutam knedlu, ajde, ok, zavisi od razvoja, u kojoj ste fazi razvoja karijere, ali i dan danas ponekad progutam neku knedlu zato što ne želim da sa nekim budem u lošim odnosima za kasnije. Eto, to je. Koliko imaš ljudi zaposlenih? Pa trenutno nas ima u core ekipi šestoro, odnosno sedmoro, ako računam i moju suprugu koja mi se pridružila prvo, pa je sada ona se bavi više tim influencerskim poslom nego agencijskim. Ovako smo podeljeni, da kažem, u dva grada sticajem okolnosti. Ljudi su se pridruživali neko prirodno, nikad nisam nešto raspisivao neke pozicije, već kao, aha, ti to radiš, mogli bismo da probamo, ajde dođi prvo na obuku, pa na neku praksu, pa da vidimo šta možemo da uradimo, i svi ti ljudi su manje više ostali. I ja i dan danas imam u glavi, da kažem, neke ljude koje sam obučavao, pre svega mlade, koje ću prvom prilikom kada se ukaže prilika da pozovem da radimo zajedno, baš zato što su oni bili takvi kakav ja želim da budem, korektni, normalni i naravno malo kreativni. Ajde da pređemo na taj najkreativniji deo tebe. Pisao si fore i pre nego što su ljudi znali ko si ti. Gde si sve, sorry, pisao fora? Ajde odatle. Na mnogo mesta. Ja to krenem da objašnjam, pa se onda vratim u još neki prethodni život, pa se setim šta sam sve radio. Konkretno, prvi neki, da kažem, veći utisak pisanja za veći broj ljudi sam imao na Vukajli, koja je tad bila najpopularniji sajt, verovatno humoristički svakako, a i generalno u Srbiji mislim da je, ono, pored ono, Blica, Kurira i slično, je bila verovatno najposećeniji sajt. I onda sam počeo da pišem i ja sam to doživeo kao mesto gde mogu da ispoljujem tu kreativnost. Naravno, pola toga što sam tada pisao, od toga ima 12-13 godina, meni sad nikad ne bih napisao u životu, jer mi nije ni interesantno, ni smešno, ni duhovito, ali sam to tada shvatio kao platformu gde mogu da pokažem nešto. Ja sam onda pisao i za 8-9 meseci sam postao najpopularniji autor u istoriji sajta. Šta to znači? To ne znači najbolje, odmah da se ogradim, ali kao po zbiru tih pluseva i minuseva koje dobijate, moje definicije su dobile najviše. A postao je jedan dobar sistem zato što vi dok ne ocenite definiciju niste videli ko je autor. I zapravo je to bio jedan jako pošten sistem gde, ok, možda moja definicija nije najbolja, ali je više za plus nego za minus, više za plus nego za minus. I onda sam ja tako uspeo da dođem, kažem, do vrha te lestvice, sad stojim na drugom mestu, ali taj sajt više niko ne osvežava skoro već par godina, ali je poenta u tome da eto tu sam krenuo. Onda se desilo da sam počeo da radim za Ivana Ivanovića, odnosno za emisiju Večer s Ivanom Ivanovićem, gde su oni raspisali konkurs i ja sam se prijavio, baš sam se iz zezanja prijavio. Ono, sedeli smo ja i moja tadašnja devojka, sadašnja žena, ja kao, ajde se prijavim, kao ha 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 hi hi hi, i ja pošaljem mail i posle dva dana mi piše Ivan Ivanović, ja u šoku. Kao, odlično. Da, kao, Strahinja, sviđeno se ono što si poslao, ajde kao da vidimo, da se vidimo. I ja sam tad postao bukvalno definicije sa Vukajli i neke svoje aforizme koje sam pisao van toga. I onda smo napravili saradnju na jednu sezonu i to mi je bilo super iskustvo, jer sam tu uleteo među aš da je tog posla, mnogo od njih znate, sad su, jel te, i u 4,5 muškarca i tako dalje, i onim stand-up delovima, počeo od Dinčića pa nadalje, i onda smo imali, onda sam imao tu sjajnu mogućnost da svi smo svima slali fore u krug, tako je tad funkcionisalo, ne znam da li sad. I onda sam vidio, ok, ja ovo dobro pišem, definitivno neko nešto prepoznao, ali vidi, ovi ljudi su mnogo bolji. Ista je tema, isti naslov im je zapao za oko kao meni, ali ova fora je slojevitija, bolja i tako dalje. I onda sam tu, to stalno ponavljam, našao način da pobedim svoju sujetu. Jer onda stojite vi i još neko, taj neko ima 10, 50, 40 godina više od vas, nije ni bitno, i napisao je nešto mnogo bolje nego vi. I onda kao, aha, znači može i bolje. Pa vi onda uz to kažete, ok, ta fora će ići verovatno u emisiju, a ne tvoja, iako je isti osnov, zato što je ova bolja. Bolja je napisana, bolja reč je iskorišćena i tako dalje. I tu sam imao jednu super školu. Onda sam napravio ACO informaciju na Twitteru. Čekaj, prekidam te sada sa ACO informacijom, to će biti posebno deo. Kakav si ti bio lik u srednjoj školi? Ono, u učionici, u odijenju? Pa onaj što dobacuje. Mislim, da, ja sam uvek voleo te fore i forice i dan danas kad sretnem neke ljudi iz tog doba, oni kažu, pa dobro, ti si se uvek bavio tim foricama, kao to ti je trademark. Tako da, eto, kažem, to se sad prenelo na digital, ali eto, da ne davim ACI, kažem, tad je nastao ACI i brzo me zvao Newsnet da radimo zajedno, tako da sam jedno vreme pisao iz Newsnet, prvo te sportske fore i fazone. Ovo fore i fazone zvuči baš old school. Pisali smo taj sportski sadržaj, pa sam onda slao i neke tekstove koji nisu vezani za sport. Jedan kog se sjećam je
šok, svinja u Srbiji umrla prirodnom smrću. To je jedan tekst koji dan danas pamtim i koji mi je bio interesantan, i onda su me oni čak jedan moj tekst i ubacili u svoju knjigu, tako da ono, baš sam imao lepo iskustvo što se pisanja tiče, ali sam se onda vremenom preusmerio na mreže, jer sam od toga počeo da zarađujem. Dosta sam pisao i po Twitteru i dan danas pišem sve i svašta. Već 12-13 godina sam tamo, ali jednostavno kad vas profesija, da kažem, odvuče u to, onda sve manje pišete neke tako slobodne, besplatne stvari, a sve više kreirate sadržaj za svoje kanale, tako da eto, vjerojatno sam nešto još izostavio, ali ono, pisao sam na milion mjesta i sve bih ponovo isto uradio da mogu. Kako počneš da pišeš fore? U smislu, u redu da se šališ, postoji ono, svako den ima svog ono klona, kao ne da te uvredim, ja sam bio jedan od tih likova, ali kao nisam poželeo da pišem za Ivana Ivanovića. Kako kreneš da pišeš i ajde, to mi prvo kaži. Pa ovako, ako posmatramo talent kao mogućnost da neku stvar radite lakše, onda verovatno da ja imam talent za to. I onda je to i nešto što volim i nekako sam uvijek znao da pronađem žicu velikom broju ljudi. To je, mislim da je to ključno, jer evo, ti si pomenuo malo pre Eurosong i tako dalje, ja sam evo sad sinoć završio drugo polufinale Eurosonga, ja sam objavio, čini mi se, 60 storija u ta dva dana, i mislim kad sabereš sve učesnike i sve ono što sam komentarisao između, ti storiji su samo prvo veče, znači tih 30 storija imalo preko 10.000 šerova. Znači ljudi su to šerovali kao ludi, naravno svi su i krali, kropovali i tako dalje, ali na to smo već navikli, nije ni bitno. I onda kažem, ok, ja to zaista volim i definitivno imam talent da to uradim relativno brzo i da to bude korektno kvaliteta. To nije nešto najzabavnije, možda bi ti koji se ne baviš time mogao da sedneš i da napišeš nešto bolje, ali bi ti vjerojatno trebalo više vremena za to. I onda je to pisanje tih kratkih stvari je stvar trenutka, ali pisanje nekih dužih stvari, pošto sam probao malo i neki stand-up i tako dalje, imali smo neke radionice u Kragovicu, pa sam ja tu nastupio par puta, to krijem, to sam obećao na YouTube-u da ću za 100.000 subscribera, ali sam sad u pauzi trenutno pa ne mogu, da ću to da objavim. Pisanje fora je isto rad. Vi sednete i pišete. Da li je to scenario, da li je to dijalog, da li je to, da kažem, neki narativ, neka priča. Evo recimo, pomenut ću samo Tatin dnevnik koji je nastao kao skup mojih priča o mojoj deci. Mi sad imamo dosta video materijala jer je to evoluiralo, ali u početku su to bile samo priče. Deca nisu znala da govore. Vukan je imao 2 i nešto godine, Višnja imala jednu. Vukan je jedva pričao, ona ništa. Ja sam samo pisao o njima, nisam imao šta da snimim kod njih. Ja sada imam 200 stranica ispisanih priča o svojoj deci, to će Bož zdravlje jedan dan se pretvori u knjigu i to je proces. To je recimo proces, ja sednem i kažem, ok, ova priča je ovakva, pa onda dam ženi da pročita, ona izbaci sve na previše jake delove, pa ja onda to revidiram ponovo, pa vidim da li mi je izgubljena suština ili nije, ali to je proces i to je ono što ljudi koji nisu u tim kreativnim industrijama često ne shvataju, da sve što želite da napišete, stvorite, opet kažem, dijalog je možda jedna od najtežih stvari, da to ne izgleda robotizovano i tako dalje, ali sve što želite da napišete, pa makar i scenarij za jednu reklamu, za jedan video, za nešto tog tipa, to je proces. Vi sednete, ispred sebe imate jedan papir koji je beo kao sto ili neki digitalni papir i onda kucate, ispravljate, sutradan se vratite, obrišete sve pa krenete iz početka i tako dalje. To je proces i to je zaista rad, iako mnogi taj rad ne vidi. Da, ali kao fore su stvarno, znaš, ono što je tebi smešno uvijek nosi taj rizik da neko neće shvatiti ili da će shvatiti da će mu biti glupo. Znaš, nije lako šaliti se. Nije posebno danas sa razvojem cancel kulture i sličnih stvari. Opet kažem, ja pre svega nisam neko ko mrzi bilo koga. Znači, po prirodi nisam nešto ni mnogo sujetan i tako dalje. I sve moje fore su tu radi zabave. Znači, zabava radi zabave bez nekog dubljeg značenja, osim ako nešto baš nije angažovano, pa želim da skrenem pažnju na neki problem u okolini i slično, ekologija i nešto tog tipa, pa onda možda i bude malo grublji. Ali kada je šala u pitanju, onda je to jako pipav teren. I imali smo situacije sa ovim ljudima koji to rade na najboljem svetskom nivou, počeo od Chappella pa nad
dalje, da jednostavno ljudi neke stvari ne shvataju, a opet kažem da bi vam nešto bilo smešno, mora malo da vas izmesti iz ležišta, da bi to što vas izmesti, taj faktor iznenađenja često može da bude nešto što nije po standardima i ja iskreno sve više kontrolišem sebe šta ću da napišem. Naravno, ja imam običaj da kažem, najbolje fore nikada nisu objavljene, zato što bi ljudi pogrešno shvatili, mogli bi da se zakače za njih. Ja opet radim i sa brendovima i tako dalje, to mi je posao, ne želim da dovedem ni njih u neprijatnu situaciju, tako da to kažem, to je to što na kraju objavim je uvek dosta filtrirano i mora da bude tako. S jedne strane mene to ograničava, ali s druge strane verujem da mnoge sprečava da odu u neku krajnost koja bi nekom štetila. Naravno, nikad to ne bi bio neki govor mržnje i slično, o tome neću ni da pričam, ali generalno mislim da, eto, imamo sve više filtera i mislim da smo sad negde na granici kada više ne možemo da dodamo još filtera. Inače, više ništa neće biti smiješno. Da, ali pazi, znaš, ima i to pravilo što se tiče baš fora. Ako foru nisi shvatio kao foru, produži dalje. Da. Znaš, nemoj da dovodiš u pitanje, ja sam skoro, ima godinu dana, ispričao sam vic bratu i on me gleda i kaže, misliš da bi tim životinjama bilo smiješno to? Ja kažem, nikada u životu nisam pomislio da se to stvarno dešava. Znači on kaže, pa dobro, ali kao, mislim, dobar je vic, kao brate, izgubio si priliku da čuješ bilo koji vic u budućnosti. Da, pa jeste, u principu. Zbog ovog, znači, ono, dovodiš u pitanje vic. Da, pa znaš, to je, ima onih koji se založu za to da se treba šaliti sa svim i svačim i da svaka tragedija nakon nekog vremena postane komedija i to je donekle jeste tačno. Imamo i one čuvene srpske izreke, nema svadbe gde neko ne plače i sahrane gde se neko ne smeje. I to je tako. Znaš, što bi rekao jedan čuveni političar, to je tako. I moramo to da prihvatimo. Znači, moramo da prihvatimo. I sad kažem, ja se nadam da, kao što su mreže u principu u početku bile potpuno neregulisane, tako je i humor bio. Mogli ste sve i svašta, pa se sad to reguliše i verujem da će se na kraju naći neka optimalna mera da humor ostane humor, da govor mržnje bude odstranjen i da se nađemo na nekoj bezbednoj teritoriji gde nećemo sve da preispitujemo. Ali opet zavisi od ljudi u kom trenutku si ti bratu ispričao vic i tako dalje. Pazi, moramo ovo da pričamo o ovome, ali to ćemo kasnije, moramo da se pripremim, šalim se. Kaži mi, krećemo ovaci informacije, dao sam ti dovoljno vremena da te ispoštujem kao čoveka, dok ne krenemo da pričamo o izmišljenom tebi. Da, o drugom meni. Da. Kaži mi, molim te, prva stvar, da li ti misliš da je Aca krenuo, pravi Aca, da pravi onako simpatične uvode nakon što si ti, da li si ti njemu bio inspiracija ili on tebi bio inspiracija? Ne, on je meni bio svakako inspiracija sa tim uvodima. On je to počeo prvi na tržištu, da tako kažem, prvi je tu ulogu komentatora podigao na viši nivo i stvarno je radio sjajne stvari. Onda sam ja to malo izvrnuo jer eto, to je humor. I to je bila neka inspiracija na početku i sad je to dosta evoluiralo. Kažem, prošle 10 godina ja sam se na kraju krajeva promenio, više to nema veze sa onim što je bilo na početku, skoro uopšte, osim što je tema sport i tako dalje, ali kažem, eto, bilo je interesantno i mislim da je i njemu bilo interesantno, a ja sam se od početka vodio time da ako već nekog parafraziram ili koristim nešto, da postoje neka pravila kao što su da nikad nikoga ne uvredim, da nikad nikoga ne oštetim, ni njega, ni neku treću ličnost i tako dalje. I kada se šalim na račun sportista, uvijek je to odmereno. Mislim, mogu ja sad da se zezam sa Embiidom što nije osvojio MVP titulu, a Jokić jeste, ali tu priča prestaje. Neću sad da kažem, on je ovakav, on je onakav, ili za bilo koji klub, ili za bilo koju reprezentaciju, ili za bilo koji sport. Tako da kažem, eto, to je nešto čega se držimo od početka, da niko ne može ni za jedan slovo ni zarez da kaže, ovo što si napisao, to nije fair i nije korektno. Tako da uspevam. Opet kažem, možda bi ta stranica zabavnija bila kada se ne bih držao te teritorije, ali eto, dok god postoji, postojeći u toj nekoj formi koja je prijemčiva publici, a korektna za sve involvirane strane. Da, sad kad pričaš, zapravo vrtim film, pošto pratim. Nisam znao da je 10 godina. Kad si krenuo, u kom mesecu? Mislim da je april 2012. Znači više od 10 godina. Da. Sad vrtim film, kao stvarno, tu nema vređanja, to je sama onako kreativa, da je svaka rečenica koja, ne znam da li uvek imaš nameru da ispadne smešan, ali svaka rečenica te raspoložite. Pa da, generalno se trudim, da, samo što je vremenom taj blog, stranica, nazovim to kako god, dobio dosta i na informativnoj vrednosti. To je recimo interesantno, da su ljudi počeli da se ljute kada ja nešto ne objavim. Kao, vidi, desilo se to i to, kao, ti moraš to da objaviš.
mislim, ja kao, pa evo, ti znaš za to šta imam da objavim, ali onda ja kao, ok, povučem ručnu i kažem da, to je to. Evo, šta smo imali, preksinoć sam imao neki transfer koji je objavljen tipa u 12 i ja šaljem portalu s kojim sarađujem, e, možete mi napraviti ovu vest, ovaj, dešava se veliki transfer, ja to treba da objavim, jer ako objavim sutra već je kasno, ovaj, i tako dalje, i tako dalje. Tako da je blog dobio dosta na informativnoj vrednosti i to je, da kažem, dodatno opterećenje, ali mi je s jedne strane opterećenje jer moram mnogo da pratim i da budem mnogo aktivan, a s druge strane mi je olakšanje što ne mora baš sve da bude smešno. Ovaj, jeste nastalo na humoru, ali ne mora da bude smešno u potpunosti u smislu da, ok, ova je informacija da je, ne znam, Manchester United vratio Ronaldo i to ja moram da objavim prvi. Ja sam baš tu sagu pratio prošlog leta. Ovaj, to je bilo neverovatno koliko ljudi, mi smo pratili ono let aviona kako ide iz Lisabona u Manchester, gde će da ode, na koju stranu, da li će potpisati za City ili za United i tako dalje. Tako da kažem, to je neka informativna vrednost i tu nije bilo humora, ali su ljudi srasli s tim. Nekako smo se ja i oni pogodili šta to želimo da bude na stranici. I to mi je sad super. Da, iskristalisala se publika, da. I ono, imaš ono super energije te stranice. Mislim, što ti kažeš, stvarno informativno, neke stvari, nema teorije da bih video bilo gde drugde, da. ne čitam, ne pratim forume, niti portale sportske, niti bilo šta, ali znam da je sada Holland će da ide u Manchester City, da su oni odmah objavili, to je ono... Da, pa to je interesantno. Ja ovaj kažem, ok, da li bi meni bilo ovo interesantno, pročitam ili ne? E sad to možemo da gledamo iz šire konteksta, jer tako mreže funkcionišu, tako algoritmi funkcionišu. Ja sam zapravo tim odabirom šta je ljudima zanimljivo zapravo pogađao želje algoritma na Facebooku, pa sada na Instagramu, pa sutra nadam se i na TikToku, gde, aha, ovo je ljudima interesantno, ljudi će na ovome, što se kaže, da zaustave palac i da kažu ček da im šta je ovaj napisao i da nastave dalje. I to je zapravo put do uspeha kroz to šta ljude zanima u tom trenutku, šta bi trebalo da ih zanima. Ja mogu da objavim 10 objava dnevno, ali 8 neće biti ni blizu zanimljive kao ove druge dve koje su zapravo danas najzanimljive. Kako filtriraš? Zato što nisam dovodio u pitanje da ti zapravo moraš sve da pratiš i da izabereš ono što će biti zanimljivo. Meni kao ono, znaš, kao to mi je najlogičnije da si izabrao, znaš, čak te, mislim, nema ljutnje, ali te ne doživljam kao nekog čoveka iza, znaš, ja doživljam da Aca to piše, znaš, iako znam da nije on. Da, pa to je opet stvar psihe i stvar onoga na što si navikao i kakav utisak imaš i šta pročitaš, ali ovaj, recimo, znaš, meni je to sad već prešlo u rutinu, kao kad gledaš majstora koji pravi picu pa razvija ono testo, ja bih vjerojatno polomio prste dok ono, i testo bi mi pobeglo na sve strane, a ovde već ja nekako rutinski znam šta će ljudima biti interesantno. Verovatno su to godine tog treninga, naravno ima i kada promašim, mislim ima stvari koje ja okačim i kažem ovo je baš zanimljivo i ljudi kao ne, kao koga ovo zanima. Tako da ima i tih stvari, ali je opet važno da imate više pogodaka nego promaša, da imate dobar procenat šuta, to je ključno. Kaži ti meni, jeste se vas dvojica upoznali? Ne. Ovaj, taj da organizujemo to. Imali smo par komunikacije jer se dešavalo da neki španski novinar recimo meni piše i ja onda kažem ok, nisi hteo meni, ali razumem, ne znaš srpski, ovaj, nisi vidio da je to ovaj, neka druga stvar i neka parodija da je nastalo na neki drugi način, sada ću ja da nađem Acin kontakt i ja onda spojim Acu i njega, to je bilo pre par godina, to je bila recimo jedna specifična i simpatična situacija i u par navrata su njega pitali kao šta misli o tome, neko mi je čak to snimaju, on je predavao nekim studentima i slično i on je rekao da mu je to simpatično i korektno i to je to, meni je to bilo sasvim dovoljno. Ja bih volao da ga upoznaš? Pa da, što da ne. Mislim, ono što ljudi su, ne u početku, ali u nekim navratima misli da ja imam nešto protiv njega, a zapravo ti imitiraš ono što ti je zabavno i čemu se diviš na neki način. Tako da, apsolutno da. A kaži mi, je li ti žao što si otkrio svoj identitet iza stranice? Pa nije, zato što je to bio jedan prirodan sled događaja. Ja nikada nisam jurio popularnost jer sam rano to počeo to doživljavam kao posao i nikada mi nije bio cilj da kao, vidite mene, ovo sam ja, tralala, pogledajte me. Ovo, meni je bio cilj da to vodim kako treba. I onda u jednom trenutku sam rekao, ok, sada je već 4 godine prošlo od osnivanja. Dešavalo mi se par puta se ispalim nešto objavim na svom profilu pa brzo obrišem pa stavim na
na stranicu Aca informacija i, ovaj, i onda kao tamo ovamo, neki već znaju, kao ono, najbolji drugari ne znaju da sam to ja, a ljudi iz agencija znaju jer smo sarađivali i tako dalje. Ono, mislim, dopisujemo se preko maila i slično. Viđemo se na sastancima i rekao sam, ok, sad je vreme da malo to promijenim, da uđem u neku novu fazu, kao što sad planiram neku novu fazu sa TikTokom i slično. Ovaj, i onda sam rekao, ok, evo, ako hoćete da vidite, jedne večeri sam objavio, ako hoćete da vidite, kliknite ovdje i vidjet ćete ko vodi stranicu iz 4 godine. U tom trenutku ja sam stavio onaj link, tracking link za praćenje, za večer je 50 i nešto hiljada ljudi kliknulo da vidi ko to vodi. Ja sam dobio tipa za sat vremena 2 i nešto hiljade friend requestova. Mislim, ko danas uopšte šalje friend requestove, ali meni je bukvalno, iskakali su, ako sećate, one notifikacije sa strane na Facebooku, na desktopu i gore i dole, ono, jedna ispod druge, nije bilo onako sređeno. Meni je ceo ekran bio, to sam screenshotao, ceo ekran mi je bio ovako ispunjen notifikacijama i nisam mogu više da koristim Facebook dan ili dva od te navale. Tako da ne, kažem, opet bih isto uradio, mislim da mi je doprinalo za neke druge poslovne stvari, ljudi su ostali, ja sam bio predvidio da će tu otići jedno 10% ljudi, niko nije otišao, znači svi su bili u fazonu, a ok, cool, cepamo dalje, ja sam rekao, ok, super, hvala što ste me prihvatili, idemo dalje. Kaži mi, šta misliš, da li ljudi dalje misle, da li postoje ljudi koji misle da je to vodi Aca, osim tog španskog novinara? Pa mislim da ne, zato što ja sam na Instagramu, to je jedna zabluda gde ljudi misle da ako imaju jednu platformu, da će ljudi odmah da prelete i na drugu. I ja kad sam objavio da imam Instagram za istu tu stranicu, meni je došlo par stotina ljudi, ne više. I ja sam tu stranicu gradio iz početka. A na toj stranici je od početka bilo jasno da to vodim ja. I onda sad više, možda na Facebooku, mada već postoji 10 godina, možda neko misli, a na Instagramu mislim da ne misli skoro niko, zato što je jednostavno od početka sam tu ja, moja slika i tako dalje, tako da mislim da smo na taj način, ali sam ja maltene tu publiku gradio iz početka i verovao ili ne, ja na Instagramu i na Facebooku imam 2 različite publike. Potpuno. U smislu? U smislu da je preklapanje možda 30-40 hiljada ljudi, ostalo su sve drugi ljudi. Dobro, drugi ljudi koriste druge platforme. 10 godina, kad kažeš, da li to svaki dan jedna objava, da li to 2 objave, da li to svaki drugi dan? Pa ovako, ja sam gledao na Instagramu, imam preko, čini mi se, 3000 objava, a Instagram je krenuo recimo sa 5 godina zakašnjenja u odnosu na Facebook, što znači da na Facebooku imam bar duplo više, što znači da imam za ovih 10 godina sigurno 7-8 hiljada objava ne računajući istorije, to je pa bar 2 dnevno recimo ako podelimo, pomnožimo i zavisi od perioda godine. Recimo kada se igra neko veliko sportsko takmičenje, tada je potpuno fokus na toj stranici i onda imam više sadržaja, ljudi više prate, nekako kao kad su izbori, nekako svi pričaju o toj temi, svi pričaju o reprezentaciji i onda čak i oni koji ne prate sport, aha, vidi, pobedili smo, osvojili smo, nismo osvojili, smešna situacija, smešan mim i tako dalje. I onda u tim situacijama baš mnogo ljudi prati, onda imam još više objava i rekao sam ti i pre početka podcasta da ja na more ne idem dok se ne završe sva sportska takmičenja, jer jednostavno nemam taj luksus. Meni kao svetsko prvenstvo, pred utakmicu, ja prvo gledam ono, tvoju najavu da. I onda slušam njega i onda su mi ekstremno smešne i zanimljive. Znaš. Da, ali on je prestao da radi te najave, a prestao sam i ja. Razlog je taj što na Instagramu ta nova publika nije razumela te najave zato što nisu nastale tu, nego su nastale na Facebooku. I te najave na Facebooku i dan danas dobro prolaze, a na Instagramu ne, ja sam onda odlučio da ih ukinem jer oni ne shvataju kako je nastao kostur toga i forma toga. A ti kada ne shvataš kontekst, ne može ne ti bude smešno. Mislim, kao sad kad bi mi bili u Aziji negde i ja ti pričam neki vic o nekom mestu u Aziji, a ono, ne znamo šta je kontekst, da li tamo žive pande ili ne žive i slično. Tako da, to je problem i onda i on je prekinuo, a i ja sam prekinuo, pa možda se nekad to vrati, ali možda samo na Facebook. Da, da, ali pazi, rekao sam ti kao ono, taj generacije, zato što se ja sećam u srednjoj školi, ortak jedan Mihajlo, on je samo pričao kao što si ti pisao u tom trenutku. Da. Da. Nisi mogu, podsjeti me samo stila pisanja. Pa bila... to je 2013. Da, pa bio je neki narativ sa nekim ono, nebulozama, znam da su uvijek bile nebuloze, bilo je nešto, ovo je tačno, još tačnije, još jedna stvar samo da dodam i tako dalje, dodavao sam neke fraze koje ništa ne znače i onda je to prešlo ljudima u govor, a tad je bio popularan i Pantela jako, ona stranica je bila legendarna, Pantela je inače momak koji se time više ne bavi, sad smo super drugari, upoznali smo se preko toga, on je iz Beograda, ja iz Kragujevca, potpuno jedna nevezana priča, a on je isto recimo ekstremno
duhovit i tad je bio hype oko njega, pa sam se ja pojavio kao sportski komentator, pa smo se mi ono pisali jedan drugom po zidu, aj sad ovi mlađi to ni ne znaju šta je, ovaj, na Facebooku, pa su ljudi to, mislim, on meni nešto napiše, dobije 5000 lajkova, ja napišem njemu i tako dalje, i onda se mi dopisujemo pred cijelim Facebookom zapravo. I to je bilo sjajno, tako da kažem, to je bilo baš neko preterivanje, hiperbolisanje, poređenja, metafore, to je bio neki stil, sad sam to malo smanjio. Malo više, boga mi. Ali pazi, sad si me onako podsjetio se me za Pantelu, čoveče. Da, to je... To on je isto to, bio... To je, ne, to je, on je bio, sad, ovo je sad, prenazvan fenomenalan jedan fenomen, ali stvarno fenomen na društvenim mrežama gde je uticao ono kao što ona, pop umetnici u pop kulturu, kroz pop kulturu utiču na ljude. On je tako uticao tom svojom stranicom, tim nekim svojim iskrivljenim srpskim jezikom i tako dalje. To je sve bila jedna super kombinacija. Sad već zvučimo kao neki matorac koji se prisjeća starih dobrih vremena. Okay, da. Da, ali to je već, znaš, dosta se to promenilo. Mm. Dosta se promenilo, ali bilo sjajno, jako zabavno. Ono, mislim, mogli smo da zavrtimo bilo koju priču. Baš bilo koju priču. Ali pazi ti kako je to zapravo promenilo društvene mreže. U smislu, do vas, ja nisam doživljavao društvene mreže kao izvor zabave, da. Znaš, a onda odjednom postao ceo fokus gde ti bukvalno ono, jedva čekaš objavu. Znaš, da li ste vi krivi što su mnoge generacije, mnogi ljudi iz tih generacije postali zavisnici društvenih mreža? Pa ne, da, kao, da, priznajem. Priznajem. Ne. Ovaj, za te stvari neko odgovara Zuckerberg, gde već odgovara. A već odgovara. Ovaj, gledali ste vjerojatno i one filmove koji objašnjavaju kako ta zavisnost funkcioniše, meni to sve dobro poznato. Mašali smo se, bre, ne ali kažem sad ozbiljno. Ovaj, poznato mi je zbog posla kako to funkcioniše i generalno ovaj, mi smo, naš mentalitet je takav da mi volimo društvene mreže. Volimo da vidimo šta se dešava, jednostavno volili smo i u komšiluku, sad možemo malo dalje da dobacimo pogledom i mislim da je to jedan od glavnih razloga zašto su mreže tako uspešne kod nas i zašto je marketing na mrežama uspešan kod nas. Ljudi jednostavno neće da izađu sa Instagrama na Google da nešto pogledaju, već ako nema na Instagramu, ok, idem dalje, tražim dalje, isto na Instagramu. Da, ima ta kultura, mislim to je u redu, znaš, prosto svako ima neke svoje navike, ali stvarno ste napravili onako baš ono, baš ozbiljnu priču. Pričat ćemo deci kao, kad sam ja na Facebooku to, lajkovi, komentari, ja njemu, on meni. Kaži ti meni vezano za kurseve, edukacije, gde ljudi mogu da te pronađu, gde mogu da pronađu agenciju, sve ću linkove ja staviti, ali ajde sad da mi ti ispričaš šta tačno mogu da očekuju od tebe i tvog tima, prosto ono da ljudima kojima se dopada tvoj pristup. Meni je drago da smo sada pričali, da sam te ja više upoznao i kao čoveka, ali kroz ovu prizmu biznisa u smislu, znaš, verujem ti nekako. Bilo mi je onako to mi je posao. Ubedljivo da si, ne znam da li si ti primetio koja je povezanost, ali ispričao si koliko ti je važno da budeš korektan, iskren i da tu postoji odnos poverenja između tvojih klijenata, pa si onda kroz priču, ne koristeći neke druge reči, rekao koliko ti je važno da ti tako bude odnos između tebe i tvojih zaposlenih, pa si onda kroz druge reči rekao da ti je jako važno da Aco informacija ostao neko kome ti na neki način brineš o njegovom ugledu, jer postojala je mogućnost da prosto ugasiš čovjekovu karijeru, da si nastavi u nekom pogrešnom putu, razumeš? Mislim da je doprinelo obojici. Ne, hoću ti kažem, tvoj pristup je identičan, iako si neke druge reči koristio i ono, mnogo mi se dopalo to, naš, drago mi je stvarno što smo se upoznali ovako, tako da uputi ljude ka tebi, one koji žele da sarađuju s tobom. Pa prva stvar je da mi nikako ne pišu na Instagramu, to je prva stvar, zato što ja imam toliko interakcija, reakcija i tih raznih stvari na toliko stranica koje vodim, da ja stvarno vrlo često ništa ne vidim šta mi je neko poslao. Ovaj, pominjali smo sad opet ovaj Eurosong koji je čisto jedno zezanje, a da ja dobijem tipa, ne znam, 500 replyeva. I sad kao, ti si mi poslao poštovani Strahinja, da li bismo mogli da se čujemo, to je negde ispod hi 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 ha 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 i ostalo. Znači jednostavno ne mogu da dođem do toga. Najbolja stvar je ili da mi pišu na mail, ali pre svega odu na sajtu postoji kontakt forma, ko hoće da kupi kurs, ko hoće da kupi influencerski kurs i ko hoće da me kontaktira za digital, za marketing, za taj agencijski deo posla ili za nešto peto, ako sam mu interesantan da me stavi na majici i slično. Ovaj, tako da sve preko sajta, vrlo lako ljudi mogu da se snađu i tu je najlakše, tu ništa ne propuštam. Sve ostalo, mreže i to, stvarno ne garantujem da ću videti jer jednostavno ne mogu da stignem da vidim sve to.
brendovi koji ti se javljaju da radiš kao agencija za njih, šta radiš tačno usluge? Pa mi radimo u principu vođenje naloga na društvenim mrežama i plaćeno oglašavanje, znači kreiranje sadržaja i plaćeno oglašavanje. To su dva glavna segmenta. Ono što ne radimo, uglavnom ne bavimo se produkcijom sadržaja, u smislu sad da snimamo toliko da nešto mnogo fotografišemo, montiramo i tako dalje. Znači uglavnom se bavimo postprodukcijom, odnosno kreiranjem sadržaja baš za društvene mreže na osnovu nekih sirovih materijala, fotografija, inputa koje dobijemo od klijenata i tako dalje, ali to su dva segmenta. Znači za neke klijente samo kreiramo sadržaj, za neke klijente vodimo samo plaćanje oglašavanja, a za neke radimo i jedno i drugo i to je zapravo fokus, tu nam prolaze dani, sati i mladost. Što se tiče sve vreme dok je kamera na Strahinji, ja se smeškam. Sve što izlazi iz tebe, ne znam da li planiraš ili ne planiraš, ali bude smešno. Ono, na početku razgovora sam se suzdržavao kad smo pričali o Europskoj uniji i ovako, znaš, ono, neću da prsnem, prosto tek smo se upoznali da ne pomisliš gde sam došao. Influencerski kurs, prešao si brzo preko toga, hoću samo ukratko definicija tvoja influencera i šta ljudi mogu da očekuju, koja je ciljna grupa, koji ljudi bi, ima logike da kupe taj kurs, za koga je? Pa ovako, za mene je influencer neko ko ima publiku u određenoj niši koja mu veruje. To je poenta. Influencer može biti, sad imamo one podele nano, mikro, piko i ostali influenceri, imamo te kao manje influencere sa do 1000 pratilaca, pa mikro do 10.000 ili do 20, sad se pomera granice, rastu mreže, rastu influenceri, i te kao pravi influencer u pravom smislu te reči preko 20.000, ali to uopšte ne mora da znači. Imamo situacije da čovjek može da ima 1000, 2000 pratilaca, ali iz određene niše da na tome zasniva potpunosti svoj biznis. I imam dosta takvih primjera iz okruženja. Bukvalno ono, u oblasti knjigovodstva mi imamo influencere gde ljudi dođu i kažu, aha, treba neko da mi vodi knjige, njega ću da pitam, njega ću da angažujem njegovu firmu. A opet ovaj kurs koji sam ja pravio je onako pogodan najviše za tu neku lifestyle sferu, odnosno za sferu gde se vi obraćate široj publici. Međutim, pogodan je i za uže niše, odnosno za te nišne influencere, zato što su to neki osnovni postulati kako sam ja napravio svoje stranice. Znači, ja sam napravio ACU informaciju gde su 90% muškarci, napravio sam Tatin dnevnik gde su 90% žene, pa je moje kreiranje sadržaja u toku dana malo šizofreno. Napravio sam prosječnog kladioničara na Facebooku koji ima preko 100.000 ljudi, da, to je jedini nalog koji sam pravio baš biznisa radi, jer dugo sarađujem sa kladionicama i onda sam bukvalno okupio ljude koji se klade i koji se time bave inače i tako dalje. On postoji samo na Facebooku recimo. I to su sve neke stvari koje sam ja pravio, iz kojih sam izvukao i rekao, ok, ja sam napravio to, to i to, mislim, eto, imam i YouTube kanal gde sam relativno brzo došao do nekih 30.000 pratilaca, onda sam rekao, ok, ja sam napravio na raznim platformama razne stvari, sad ću da izvučem te zajedničke sadržavce i da ih pretvorim u kurs, i to je to. Znači, pretvorio si svoje znanje u kako? Da, kako kreirati sadržaj za društvene mreže, kako privući pažnju, opet kažem, na neki normalan način. Znači, zašto sam ja u pozadini shareovao story ovako, a ovo nisam, ili zašto ovo jesam, a ovo nisam, ja to zapravo otkrivam u tom kursu, gde ljudi koji gledaju sa strane možda im nije jasno, vide samo rezultat, ali im nije jasno kako se dolazi do njega. I drugi kurs je više za... Da, pa taj drugi kurs je onako baš šira tema, bavi se društvenim mrežama i njega kupuju uglavnom tri vrste ljudi. Jedna vrsta su mali preduzetnici, znači ljudi koji nemaju sad novca da angažuju agencije ili freelancere, pa sami prođu obuku i onda sami se malo bolje bave tim svojim mrežama. Onda imamo te freelancere koji bi eto da na osnovu mogu iskustva saznaju neke nove stvari jer zarađuju toga profesionalci su. I treća stvar, odnosno treća grupa ljudi su ljudi koji rade u agencijama, pa su tek ušli, pa znaš kako, te agencije su jako brze, nekad nemaju ni vremena da ti se posvete, a ti želiš da napreduješ, da saznaš nešto novo, ne možeš baš sad da angažuješ nekog eksterno da ti pomaže sve vreme i onda kupe taj kurs. I taj kurs je onako prilično sadržajan, u principu prodao sam ih preko 500, čini mi se, a samo jednom jedna osoba nije bila zadovoljna, kojoj sam refundirao novac i to mi je kao bio ono izuzetak koji potvrđuje pravilo. Ta osoba mi je konkretno rekla da je, tipa ja sam im dao pristup
lupam sad u petak uveče, ona je u subotu ujutru rekla da je odgledala sve i da nije zadovoljna, ja sam joj vratio novac. Šta je sastajalo iza toga? Da li je htjela da snimi, da skine, da nešto downloaduje, da nešto pirateriše s tim i šta god, ne ulazim u to. Ali to mi je, recimo, opet kažem, ne volim tu frazu, ali bio izuzetak koji potvrđuje pravila, sam napravio nešto što je ljudima korisno. I onda ljudi to mogu da gledaju, ne znam, žene koje su u tom trenutku trudne, pa ne idu više na posao, imaju neki svoj privatni biznis, ili su na porodiljskom i tako dalje. Uglavnom su takve osobe kupovale, jer njima taj tempo sopstveni najviše odgovara. Da, da, to ima smisla, ja volim tako da pratim ovaj, tako da to mi je logično. Imaš nadimak, nisam te to pitao, Strale, pa, Straja? Pa ne znam, kad sam bio klijent zvali su me Strale. Strale, da. Ovaj, nisam volio taj, ja zapravo ne volim nadimke, onda su mi dali nadimak Straja na basketu kad sam trenirao i onda sam ja svuda počeo se potpisati kao Straja KG na mrežama, to mi je kao ono, čak mi je email bio tako dok sam bio mlađi i onda kao to ostalo, uglavnom ljudi znaju kao Straju, što nije da mi se sviđa taj nadimak, ali kao eto, to je ostalo. To je ostalo i sad više ni ne znam, ono, pre jednog godinu dana sam Straja KG na Instagramu promenio u ime i prezime. I ja sam isto ime i prezime. Da, ne, zato što naš u Beogradu daju jednu vrstu nadimaka, to smo imali pre neki dan, nakon snimanja bio je tu Nemanja Milović. U Čačku bi bio Strajo. Strajo, da. Ovde si, ovde bi bio Obrenovac Straško, na primjer, dosta Strahe. Ili Cale, znaš. A recimo, ne znam, za Nemanju je Nena u Novom Sadu ili tako nešto, ovde je Neca. Znaš, zato sam te pitao, da ti ne dam neki nadimak koji ono, nema veze s tobom, ali ostaće Strahinja. E, mnogo mi je drago da smo se ispričali, da smo se upoznali pre svega. Potvrdio si neka moja očekivanja koja sam imao što se tiče tebe, ali tvoj prosto pristup životu, tako ću da kažem, pošto su klijenti, ljudi koji rade za tebe i prosto tvoja karijera, baš mi je prijalo sve ovo što sam čuo. Hvala, meni je bilo jako prijetno, ne znam koliko dugo smo pričali, ali... Koliko dugo smo pričali? Skoro sat i po. Da, meni delo je kao pola sata, delo da smo tek počeli, ali dobro, bit će nastavaka, tako da nije problem. Za kraj sam teo da ispričam samo jednu priču, koju sam ti malo pre i pomenuo, koja je meni interesantna, a to je opet vezano za marketing i za društvene mreže. Gledajući neke od tvojih podcasta, video sam da je najgledaniji sa onom devojkom koja se zove Gorica i koja ima, taj podcast ima preko milion pregleda, čestitam na tome. Hvala. Teo sam da kažem jednu zanimljivu priču, ona je bila baš na mom kursu, pred pandemiju, i trebalo da počnemo saradnju, ona radi onaj trening vida i to vezano za poboljšanje vida i ostalo, i trebalo da počnemo saradnju, međutim to je otkazano zbog korone kao i sve ostalo što je otkazano, i ona je posle gostovala kod tebe i dobila milion pregleda i koliko čujem sad joj to ide super, na osnovu, neću da zvuči pežorativo, ali na osnovu jedne emisije u kojoj je gostovala, ona je napravila sebi vrhunski biznis preko jednog digitalnog kanala i potpuno je nepotrebno da sad ja ili neko treći vodi joj marketing i da se oglašava kad je ona popunila termine za ko zna koliko napred, tako da kažem, digital nije sve moguć, ne treba svi da budemo svuda, ali za svakog postoji neki kanal koji bi mogao da ga lansira, kao što se evo baš sa tobom desi, jer to mi je jedan fenomen koji ću da pomenem u marketing blogu koji planiram. Sad si ja kao odjavio, znaš, ovo će biti prvi put da smo odjavili ili nastavili. Sad kao Marvel imamo nastavak. Ovo je bonus. After movie. Da, bukvalno kao svi koji ste ostali, ovo kao Marvel, da, bravo, bravo. Rekao si da planiraš blog. Da. Da, evo, a sad ću ekskluzivno da kažem kako će da se zove. Ja sam smislio naslov koji mi je bio smešan, jer pričali smo pre podcasta kao ja imam dosta tih kukica u svom imenu, Strahinja Ćalović, tebi je super, ti si Ivan Kosorog, šalim se, ti si Ivan Kosogor, pa ti je to super, nemaš kukice. I onda kao šta da napravim da to bude naziv, pomenuo sam ti rebrandiranje, ja sam kao Strahinja Ćalović, i tako da bit će Straćatela Digital. To mi je naziv, tako da evo ekskluzivno, i taj blog bi trebalo da krene, pa možda i pre nego što ovo izađe javno, tako da eto, ja sam tebi ekskluzivno rekao, pa ti podelio, hoćeš pre nego što ja počnem, taj blog će se baviti samo marketingom, bit će najviše na Instagramu, možda i na TikToku, i želim da ljudima stvarno dam primere
kao one sudopere o kojima smo pričali malo pre, da vide kako to u praksi izgleda, da se ne svodi sve na to, budite drugačiji, budite lepršavi, već kao postoje kanali, mora da se radi, ali može da se napravi posao. Kad planiraš da pokreneš to zapravo? Pa trebalo da krenu u februaru, pa u martu, pa u aprilu, pa evo, nadam se da će u maju. Nema planiraš više ništa za februar. Nije. Da, kao rođen sam u februaru, ali kao pomerit ću rođen. Pomerit ću rođen tamo za maj. Nešto ti februar vuče u reče. Upravo si, hvala ti nisam povezao. Da, ovaj, pazi, podcast je terapijski dosta, tako da ljudi kod mene shvate neke stvari, znaš, ovaj. Šta je za tebe bio najveći benefit dolaska u Obrenovac, osim da si saznao za pogrebnu opremu i petak 13? Da, pa nikad nisam išao iz Beograda u Obrenovac, tako da evo sad znam da postoji taj put, lako se stiže i Kulje, i mislim da nikad nisam bio u Obrenovcu, a stvarno sam bio svuda po Srbiji, zbog basketa, zbog posla, zbog ovo, zbog onog, tako da mi je cool, vidio sam onu lepu crkvu i par lepih ulica, tako da eto, simpatično. Vidiš, lepi grad, i nije toliko daleko. Nije, ba ne, baš se brzo stiže. Mislim, od Kragovice jeste malo dalje, ja se stalno hvalim da smo mi u centru Srbije, pa je sve blizu, a ovaj, nije ni toliko daleko, naravno, ali baš je lepo i prvi put sam ovdje, tako da doći opet. Koliko je daleko Kragovac od BG? 135 km novim putem, 105 starim, prilike nekih 70 minuta. Da. Pa dobro, kao Novi Sad, Beograd. Pa malo više. Recimo da je to do Batočine, pa od Batočine ima još jedno 15-20 minuta da se vozite. To, mislim da je Novi Sad 94. Da, pa to je ta razlika. Znači, Batočina je još 30 km od isključenja pa do Kragovica, ali je to sad sve isto autoput, tako da sad je super. Ma dobro, mislim, pazi, kao sve je blizu, ali onda opet sve mora da se organizuješ, da se učeš, da ovo, da ovo. Pa zamara, mislim, dosta, evo ja danas ne bi ni došao, da me nisi platio, mislim, to, da, je, pa normalno, to je normalno, mislim. To ćemo regulisati. Da. Tako da, ne, super je, super je, sad je mnogo brže nego što je. Ma da, druga priča skroz. Hvala ti, otvorena su ti vrata ovde kad god želiš, kad god se nešto novo dešava. Ne samo u svetu sporta, da, znaš kao svako jutro radimo sportski, da. Ono, jesi planirao stvari da radiš neku vrstu kao emisije gde bi pravio parodiju, ali bi bila informativna? Evo imam još jednu, da. Sad mi već čitaš misli, sad je već malo zabrinjavajuća terapija je ono što si rekao. Imam jednu super ideju, ali ajde ispalit ću je pa šta bude. Planiram da napravim jutarnji program iz svoje sobe. Znači, okay. Jutarnji program, ja ujutru kupim sve novine, komentarišem novine, žena pored mene, deca skaču u pozadini i mi komentarišemo svako jutro u nekom terminu, to ide na YouTube kanal, uživo. Potpuno da. Uživo, potpuno ono, organski, potpuno sirovo i tako dalje, i da to ide, ne znam, od ponedjeljka do petka. Ja imam previše obaveza, ali me ta ideja koja mi je, ne znam kako palo na pamet, toliko privlači da ću morati da je sprovedem bar nedelju dana. Pazi, ne, deluje kao prvo stvar. Znam koliko imaš obaveza i kad si došao si, ono, kuckao si, izvinjaj, samo završim ovo, ali ti imaš neki poseban taj, tu neku povezanost sa idejama. Znaš, ono, ja verujem, stvarno su ljudi kao antene i da ideje konstantno kruže, međutim, naš, neko je naučio da ne obraća pažnju, nekome je to samo onaj šum na koji već naš piči i tako dalje, a neko kao ti razmišlja da kupi sve novine i da sprovede to u delo. Znaš. Svako jutro. Svako jutro. Mislim, koja je tvoja tajna zdrave kose? Pa, duboka hidratacija. Okay. Ali pored toga pa ništa, mora mnogo se raditi. To stalno pričam, evo sad smo produžili ovaj podcast, što meni apsolutno ne smeta, odmah da ti kažem. Ti si ali, mi rekao da supruga ima, da, ima predavanje od dva i da treba da ubiješ vreme do četiri. Da, ne mogu da je slušam kao... ali fora je u tome što stvarno mora mnogo se raditi i to je ono što stoji iza svega ovoga, posebno iz ovog digitalnog posla, jer se u njemu manje vidi. Ja to kažem za sve javne ličnosti, za pevače, glumce i tako dalje. Vi kažete, ok, došao, otpevao je nešto na koncertu, bio je, odglumio predstavu, koliko je bilo proba, koliko je bilo svega ostalog. Tako da nema tu šta, mora mnogo da se radi, to je to. Ja bar drugi recept ne znam. Jesi se umorio u smislu između žongliranja, društvene mreže, klijenti, ajde, neću da uzmem uopšte porodicu kao da. Uzmi, tu vrstu. Ali mislim, kao radiš taj vlog i stranicu sa decom, tako da si i tu aktivan, da. Kada bi neko ko ne radi to odmarao i iskoristio to da ne razmišlja ni o čemu, ti vidiš ideju pa moraš i da to napraviš kao projekat, prosto radiš na toliko strana.
se umorio, čovječ? Jesam i kažem sebi, bar kažem da to verovatno neće trajati još dugo. Kad kažem dugo, ja ne planiram da za 10 godina radim iste stvari. Ok, možda ću raditi sličnim tempom, ali različite stvari. Problem su i algoritmi društvenih mreža, to znaju svi kreatori sadržaja. Tu mislim i na YouTube, da vi ako niste tu u kontinuitetu, odmah se desi neki pad. Ja to zovem stalno trkom pacova, kažem ok, ja sam jedan od pacova i moram da trčim sve dok mogu. Jednostavno je takva situacija da vi morate da ispunjavate želje. Ja bih najviše voleo, ne bih ja da odem sa mreža, ja to da ne volim ne bih bio na toliko strana, ali ako bih mogao da povremeno se isključim na nedelju, dve potpuno, to bi mi bilo ono, baš dobro osveženje, neki ono restart dugme i to bi bilo savršeno. Međutim, to ne može, tako da vidjet ćemo. Eto, dokle može, igrice me odmaraju, to mi je. Šta igraš? FIFA. Sony? Petica? Da, petica, da. Moramo se povezati, ali meni je u Americi. Ne, nije fair, tamo su bolji serveri, tako da neću da igram s tobom. Ba, možeš odmah da se izvlačiš. ovo je dobro, da. Ja nisam igrao igrice od 2008. na primjer, kad sam završio osnovnu školu, i od uvek mi je bila želja Sony, i sad kad smo otišli tamo, ukazala se prilika i kao, ajde, znaš, ono kao potpuni dibidus. FIFA sam poslednji put igrao, recimo, Cambiaso je bio u Real Madridu, 2004. Na tastaturi, a onda smo prešli na PES. Na PES 6, da. U stvari, prvo je bio Winning Eleven, pa je onda PES. I od tada kao nisam pipnuo FIFA i onda sam se prebacio ovde i gubio sam recimo jedno 17 dana po 10-0, igram online i kao ono... I nije ti jasno šta se... Ne znam šta ljudi rade, znaš, i onda kucam, pazi, uhvatio sam sebe da kucam na YouTube-u, iako sam bio lik koji kaže, ako gledaš neko kako igra igricu, moraš definitivno isto sam bio taj. Da razmišljaš kao šta je problem u tvom životu, znaš, da gledaš kako, ne da igraš, nego ti pustiš da gledaš kako neko igra. Međutim, ja sam onda kucao kako da igraš odbranu u FIFA, kako da šutneš penal, znaš, kao aj malo se uključim jer već primećujem da sam pasivno-agresivan prema PlayStationu, znaš, kao neću da ga pogledam kad uđem s ovom. Isto tu situaciju sam imao, ja sam pre dve godine prešao sa PES-a na FIFA i bila je ta situacija, još sam tada imao YouTube, odnosno aktivno sam snimao za YouTube, pa sam kao nešto i streamao par puta, ja sad kao streamujem nekome pobeđuje 7-0 i ja kao ok, kao ne prate me ljudi što dobro igram, ali neki standard treba da postoji. I onda sam trenirao i kao i sve ostalo. Mislim, bolje igram tako što igram više. To je to. Vidjet ćemo, moramo odmeriti ovo, ali nemaš streamovanje, zato što ne, znaš ono kao 7-0 ako me dobiješ, brišem ovaj podcast. Znaš, kao kladimo se u YouTube kanal. Da. Pa dobro, i ti si super napredovak. Mislim, kada bi radio, ako nastaviš, imaš prolaz sigurno. Ja sam za par meseci došao do nekih 20-ak i nešto hiljada, pa sam napravio pauzu, pa je to skočilo kad se vratio na 30 i nešto i super su pregledi, mislim. Ti imaš dobre preglede, bukvalno. Imao sam i video i sa preko 100.000 pregleda, meni to super, jer ono, znamo da je na YouTube-u to najteže, nije to TikTok. Ja TikTok izvacim, ono, ima 400.000 pregleda što sam napravio neki mim kroz video mim, da tako kažem. Tako da YouTube mi je i dalje jako interesantan i ako bih morao da izvam jednu stvar koja mi se najviše svidala, to je YouTube. Definitivno. Drugačija je energija i ako nemaš YouTube kanal, sve što provodiš vreme na YouTube-u se potpuno menja kada počneš da imaš svoj YouTube kanal. Počneš da vidiš neke stvari, ono, mi sad gledamo film, na primjer, i ja kažem, reko, vidi kako su isekli pogrešnu scenu. Da. Znaš, ne, tera te da budeš majstor i da sutra, ako to ne radiš, radiš to za nekog drugog. Što je super stvar, mislim, iz poslovnog ugla. Da, pa dobro, opet sada, tvoj svet se kreće oko toga, znaš. Super, da li radimo drugu odjavu ili imaš još... Pa ajde, prekinut ću te. Hvala vam puno što ste bili danas sa nama. Imam još jedno pitanje za tebe. O čemu ti voliš da pričaš inače? Pošto sam primetio u gostovanjima na društvenim mrežama, uglavnom se vodi oko priča oko AC informacije, u poslednje vreme sada ono što sam ja bar ispratio, otvoreno pričaš o klijentima, o svemu tome. O čemu ti pričaš u privatnom životu? Ja volim da filozofiram. To je nešto što mi je interesantno, otuda ona tema od 8 sati radnog vremena na početku i tako dalje. To je jedna stvar, druga stvar su igrice.
Ovaj, to je nešto o čemu uvek mogu da pričam i o sportu. To su neke stvari koje jako volim, onako baš da se bavimo sportom, igricama i tako nekom životnom filozofijom, šta je kripto i da li NFT treba da postoji ili ne. To je ozbiljna tema. To ćemo obraditi, ja mislim, sledeće nedelje baš za NFT. Pričali smo već, ali mnogo je velika tema i ono, potpuno mi je rebus i dalje. Uh-huh. Ali dobro, vidim da si, mislim, ono, bar iz ovoga sada, sa ove seanse, da si spojio, ono, u pravo vreme su se pojavile društvene mreže za mene, tebe. Da, apsolutno. I dobro si iskoristio, znaš, mislim, sigurno sam da postoji mnogo ljudi koji bi isto mogli da urade svoj fazon, znači ne da komentarišu ovo što si ti radio, ali prosto da iskoriste na svoj način, ali vjerojatno nisu uspeli ili nisu istrajali, ali 10 godina je, pazi, ozbiljna brojka. Jeste. Sam ću kažem, jeste. Da. Čestitam ti. Hvala. Zvanično idemo na kraj cele priče. Ti ako sjetiš nešto, iskoristi priliku. Zvaću ti telefon. Hvala vam stvarno ljudi što ste slušali i gledali. Najbolji način da nas podržite jeste se prijaviti na ovaj YouTube kanal ili na bilo kojoj podcast aplikaciji na kojoj nas trenutno slušate. Linkovi o čemu smo sve pričali ovde su u opisu. I hvala svima vama koji nas podržavate na Patreonu i jednokratnim PayPal donacijama. Vidimo se sledeći put. Ćao.